Jeste videli? Šta kažete vi kao... Jeste Piroćanac? Da, da, da. Ovo je ko zna koji put? Nemam komentara, zaista nemam komentara. Ja, koja to ruka može da uradi? Koji to čovek, kako je čovek? Nevaspitanje, ništa drugo. Osim šta predlažete vi? Jeste razmišljali o tome? Moj predlog je da ovi milicajci, dovoljno je da na dva sata jedan ovako prošeta kem, bilo bi sve drugačije, ništa da ne preduzimo. Da ih vidi i da misle da su ne tu. Ne mora da ih vidi, pa da, i da ih vidi, da bome. Ne, ne, da ih vidi. Pa ne može svako kada... Meni su pale na pamet zelene patrole, ali napašće ih. Pa ne znam, policajce neće.